Babušnička opština poznata je po tome što se prostire na velikoj teritoriji sa čak 52 sela. Svako selo ima svoje specifičnosti. Jedno od njih je i selo preseka na svega nekoliko kilometara od zvonca koje od 2022. ima i novu školsku zgradu. Zahvaljujući Tamari Grujić i dobroj saradnji sa lokalom samoupravom, stara škola je obnovljena i dobila je novu namenu. Pored nastave koja se realizuje, stvorili su se uslovi za organizovanje kampova različitih manifestacija namenjenih deci. Treći po redu istraživački dan okupio je 30 učenika iz Babušničke opštine da uče, druže se, sarađuju. Osnovno škola Bratstvo u Zvoncu ima učenike od prvog do osmog razreda, u nižim razredima jednog učenika, a u višim razredima sedam. Pored matične škole u Zvoncu imamo izdvojene odeljenja u selu Preseka sa dva učenika i izdvojene odeljenje u selu Rakita sa jednim učenikom. Ove novine koje sada uvodimo, znači ovaj istraživački dan, to je znači za decu veliki, veliki, kažemo, pogodak, jer oni tada dobijaju nove drugove, stiču nova poznanstva, na igru, uz igru, na zanimljiv način, stiču nova znanja, stiču nove prijatelje, drugare i tako. Selo posebno oživi kada se okupe deci i nastavnici koji se trude da učenicima osmisle dobar i aktivan program. Ovo je naš treći po redu zapravo istraživački dan i ovo ovaj je bio posvećen e, počecima pismenosti kod Slovena, odnosno Čirilu i Metodiju, kao što piše iza mene, ne znam da li se vidi, pišem i čitam stare Slovene, pitam i ovaj, tu smo učili o upravo tim počecima pismenosti, naravno kroz igru, zabavu, zadatke, nije to klasičan vid učenja kao učionici. Mislim da im je zanimljivo što, lepo ste rekli, srediće te kutiske. Deca nasmejena, srećna, ali pomalo stidljiva. Za džake koji žive na selu, kako i sami kažu, ovakva druženja su i tekako značajna. Super je, svi se lepo družimo i sve je odlično. Koliko vas je u školi? E, šestora. Šestora. Je li to dovoljno za druženje deca? E, pa jeste, ali nekad nešto malo fali. Bolje da smo više, ali je dobro i ovako. Koliko vas živi inače u Rakiti? E, pa ja i brat smo tamo, samo mi dolazimo tamo u školu. Da li si u kontaktu sa drugarima koji upoznaš eto na kampu? Da, da, uvek vidimo se kad dolazimo u babušnicu, pošto su većinu iz babušnice. Istoreno odeljenje u selu Preseka ove školske godine ima dva džaka, odnosno dve učenice, sestre koje pohađaju treći i četvrti razred. Sa njima radi iskusan učitelj Vinko Stefanov koji je ceo radni vek proveo na selu. Da, jedna od drugih uče, što je jedna propustila, sad nadok nađe, a ova se priprema za sledeći raz. Nešto ću i upamti i sledeće godine je lakše. Mnogo su razumne, poslušne, a ja da se ne pohvalim sam i ja prema njima sam fin, da kažem. Što može da kaže i one isto. Ne može da se požali. Selo Presika deli sudbinu gotovo svakog malog sela u ovom delu Srbije. Sve manje mladih, ali nade ima, kažu meštani. Kad se rodi dete u selu, onda se svi naravno radujemo, jer to nam je jedina šansa za, za neki opstanak već gotovo smo i mi imamo sad trenutno oko 105 stanovnika mahom to su stari ljudi penzioneri mladih mladi odlaze polako pa tiho. ima li neko bar da se zadrži da ostane tiho pa evo ovde u komšilu imamo jednu porodicu koja je tu ima malo dete celo selo ga voli Škola je jedna vrsta sigurnosti da će mladi ljudi ostajati na selu, ali je za dobar i kvalitetan život potrebno mnogo više. Lokalna samuprava ulaže napore da obnavlja puteve i rekonstruiše škole. Ona je dobila i neku novu namenu, učionice su napravljene na spavaone i sada može da ovde borave deca, oko 40 deteta mogu da borave na raznim kampovima koji se održavaju u toku leta, evo i u toku jeseni i proleća. I pored toga što dolaze deca, ovde se organizuju i likovne kolonije i razne druge aktivnosti. Pored škole u Strelcu koja funkcioniše po principu multikulturalnosti, ali i obnovljene škole u selu Preseka, opština je uradila i kompletan projekat za rekonstrukciju osnovne škole Bratstva u Zvoncu. Reč je o ozbiljnom infrastrukturnom zahvatu za koji je potrebno naći donatore, kaže Ivana Stojičić. Ukoliko se to desi, babušnica će u tri škole imati oko 200 leževa za organizovanje programa Škola u prirodi.